Sada će vam se obratiti Dušan Tadić. Nema vremena za kalkulacije i analize. Moramo da igramo jako do samog kraja. Nagradna igra traje do 22. maja. Svi igrači mogu da osvoje jedno od 30 putovanja u Nemačku ili novi Audi Q3. Da budem potpuno jasan. Ovo je Audi, ovo je Nemačka. Hvala i srećno!